Glagol imati. Izvini, imam poziv. Izvini, imam poziv. Sadašnje vreme. Imam, imaš, ima, imamo, imate, imaju. Ja imam, ti imaš, on ima, ona ima, ono ima. Mi imamo, vi imate, oni imaju. Šta imaš u kancelariji? Šta imaš u kancelariji? Imam sto, kompjuter, sat. Imam stolicu, klimu i biljku. Šta ona ima u kancelariji? Stolica. Ona ima stolicu. Šta on ima? Sto. On ima sto. Kanta. Ona ima kantu. Sat. On ima sat. Diploma. Ona ima diplomu. Telefon. On ima telefon. Biljka. Ona ima biljku. Sertifikat. On ima sertifikat. Šolja. Ona ima šolju. Ormar. On ima orman. Klima. Ona ima klimu. Now you do the same. Hvala što pratite naš YouTube kanal.